Šta je osvetlilo književnu scenu za decu Srbije, ali i sveta i u prošloj godini, to je upravo ova knjiga. Čarobni jedrenjak o Nikoli Tesli, Maja Cvetković-Sotirovi. Maja je moja gošća u narednim minutima. Majo, hvala na vremenu za ovaj razgovor. Hvala što ste me pozvali, zadovoljstvo mi je. Da. I posebno hvala što ste izdvojili vreme tik pred dodelu nagrade za ovu knjigu u Njujorku, u hotelu New Yorker. Za manje od 24 sata će knjiga biti nagrađena i od Tesline fondacije, i te kako značajna nagrada i značajna konferencija koja će sutra biti u Americi. Jeste, sutra, znači 14. januara, rano izjutra, počinje celodnevna konferencija posvećena 80. godišnjici od smrti Nikole Tesle, 10. konferencija po redu u organizaciji Tesla Science Foundation USA i Tesla Fondacija Srbije. I imam izuzetnu čast da će tokom konferencije biti prikazan veliki moj video intervju koji ide upravo iz našeg grada. Dakle, radio je veliki tim ljudi. Ovom prilikom zahvaljujem Aleksandru Ćiriću i Nenadu Karapandžiću, dizajneru, koji su stvarno napravili izuzetan film. U filmu se pojavljuje 30 naših mališana iz grada. Prvi put spomenik Nikole Tesle iz našeg grada ide, da kažem, u svet, slikom u svet. I moja priča o tome kako je u stvari nastala knjiga o Nikoli Tesli, kada sam počela da razmišljam o njemu, a slušala sam još od najranijeg detinjstva od deke priče o Tesli na jedan zanimljiv način. Sve u svemu, znači, bit će viđen video intervju, moj video koji smo snimili na engleskom u znaku zahvalnosti za nagradu, a eto, moj suprug, ja mu se ovom prilikom javno zahvaljujem kao moj menadžer, saradnik i moja, da kažem, jedna od najvećih podrška životnih, trenutno je u Njujorku, bit će tamo nekoliko dana u hotelu New Yorker, primit će nagradu u moje ime i imaće izlaganje, znači, u vezi sa knjigom. Pripremili smo, naravno, na engleskom izlaganje veoma ozbiljno zajedno sa video intervjuom. I to je nagrada konkretno, da kažemo samo kako se zove? Tesla Spirit Award, ali to je, dakle, jedna nagrada Tesline naučne fondacije koja daje ljudima koji su na poseban način obeležili godinu u vezi sa Teslom, dakle, vetar u leđa da nastave dalje, i zaista jedna veoma, veoma značajna nagrada. Ja se iskreno radujem, ja je zovem nagrada Tesline fondacije, moram da vidim šta sam dobila u celoj priči kad bude suprug doneo. I tako, eto, baš sam uzbuđena. I te kako značajna nagrada i na značajnom skupu o uticaju i koliko se prepoznaje važnost ove Tesline fondacije, govori i to da će sutra na konferenciji između ostalih biti i gradonačelnik Njujorka, ali će tu biti stručnjaci iz celog sveta, iz mnogih oblasti. Jeste, u toku dana bit će, dakle, profesori, doktori nauka koji će izlagati svoje stručne radove u vezi sa Teslom, bit će tu različitih umetnika i sveta muzike, zaslužnih, dakle, građana iz javnog života, što Amerike, što naše zemlje. I ono što je veoma interesantno uveče, eto, na samoj dodeli nagrade, dakle, bit će prisutni veoma značajni ljudi iz kulturne, političke scene Amerike, Srbije, ali i mnogih drugih zemalja sveta, što mene mnogo raduje. Povodom toga sam, inače, i nedavno iz Ugande dobila poziv da gostujem kod njih, baš sam se iznenadila. Zaista neverovatno iskustvo. Ja još uvek verovatno nisam svesna svega toga, i samo da napomenem, zaboravila sam ovo malo čas da dodam, u holu hotela New Yorker to sam sada posebna... htjela zapravo aha, da vas da pitam, jer će svi oni koji su tamo aha, moći da, zapravo jest. Prvi da vide i pročitaju vašu knjigu na engleskom jeziku. Jeste, da prelistaju prototip. Knjiga je prevedena na engleski jezik i u sklopu same konferencije bit će, kako oni to nazivaju, exhibition, odnosno izložba, gde će biti izložena i moja knjiga i na srpskom jeziku, da se razumemo, i na engleskom, jer ja sam pre svega srpski pisac, a onda i pisac celog sveta. Trudim se, poenta je da pisci... Prepoznaju to u celom svetu, evo, svedoče nagrade. Verujem da je mnogo važno da pisac sa kog god podneblja bio šalje deci poruke ohrabrenja, jer deca su deca svuda u svetu i deca zaslužuju da budu voljena i ohrabrena. To je poenta svega. I ono što sam htjela
htela, dakle, na toj izložbi biće knjiga prevedena na engleski jezik. Naslov za američko tržište je Magical Sales, a Nikola Tesla Story. Prevela je Jelena Vitezović, s tim što je knjiga imala i proofreading, odnosno Chris Prickett iz Washingtona je uradila proofreading, odnosno lekturu, jer mora neko ko je, znači, native speaker da uradi ovaj kompletnu reviziju jezičku što se tiče knjige i svega. I eto tako, ja s ovom prilikom zaista zahvaljujem svim ljudima koji su toliko ubrzano radili i sa toliko elana, nemam reči. Eto, uspeli smo i film i video intervju i prototip knjige da spakujemo i Srđan je uspešno odneo sve u New Yorker. Krenula je plovidba ovog čarobnog jedrenjaka iz Pirota i boga mi plovi on oko sveta i to itekako uspešno. Pomenuli ste malo čas decu. E, sa decom ste se vi iz cele Srbije susretali tokom 2022. godine i razgovarali sa njima i šta su vas ona najčešće pitala o vašem radu i o Tesli, ali i o ovom čarobnom jedrenjaku? Osim što sam bila gost nekih škola u Srbiji, ne znam, pominjali smo prošlog puta i Čitaliće, to je jedan veliki čitalački projekat ispod Save i Dunava. Knjiga je imala promociju u Udruženju književnika Srbije, Institut za dečju književnost je promovisao 2 puta knjigu ove godine. Onda, bilo mi je čarobno, bila sam recimo u Tuzli, u Kalesi, to su 2 neverovatna mesta gde su, sredina je multinacionalna, ali poenta je ono što sam osetila gde god sam otišla, da li je to naša zemlja, da li je region, deca su svuda deca. Deca obožavaju savremene tehnologije, obožavaju savremene termine, obožavaju ono što je novo u književnosti, naravno poštujući ono što je tradicija. Svi smo odrasli na nekim tradicionalnim vrednostima. I ono što mi je zaista neverovatno, ja imam običaj kada krenem priču o čarobnom jedrenjaku, da uporedim dete koje igra samo video igrice, i dete koje samo čita, i dete koje čita, igra se napolju i igra video igrice. I u celoj toj priči ono što su često pitali i povezivali jeste da smo dolazili do nekog zaključka da onaj ko samo igra video igrice i pomera prste ima onu robotsku sklonost, ne razvija empatiju kroz video igrice, a kroz knjige razvija nešto što je emocija, pa se pita šta je s ovim junakom, pa ne znam kako bih ja postupio da sam u njegovoj situaciji, ne, i tako dalje, i tako dalje. Ne kažem, znači, video igrice da treba skloniti po strani, samo to treba ograničiti i sve lepo upakovati. I uvek su bila pitanja, a šta se desilo sa Robovilanom iz knjige? On je robotizovana vila, odnosno vilenjak. Hoće li roboti zavladati svetom? Da li je Tesla odbranio svet? Da li je Tesla napravio robota? Ja kažem, ajmo sad da vidimo šta ste vi naučili o Tesli, itd. itd. I uvek se pitaju, znači, taj Robovilan im je centar sveta. Iako je on, da kažem, novi lik u dečijoj književnosti, neko ko pomaže da radnja bude dinamičnija, deci je on najprimamljiviji. Ali na jedan neverovatan način nauči i priču o Tesli kroz to. Dakle, inovacije, savremena tehnologija, tu su najčešće pitanja dece. Da, i prepoznala su deca ovu knjigu i mnogo se zaista čita i interesuju se konkretno za čarobni jedrenjak. To prepoznaju i brojne izdavačke kuće, između ostalog, evo malo čas smo pričali, da kažemo, to i Bagdala, ali bit će o vama priče u jednom itekako zborniku koji je itekako značajan. Ali, Majo, sada kada, eto, na početku ove 2023. godine, kada biste morali nešto da poručite i deci i odraslima, a da to bude neki citat iz čarobnog jedrenjaka, koji biste citat odabrali? To je inače i moto moje knjige i nešto u što ja verujem od najranijeg detinjstva, i to je nešto što je sazrevalo godinama, nije se ta rečenica desila juče i prekjuče. Kada detinjstvo odraste, vaspitanje se pretvara u životni put. Dakle, mnogo je važno šta govorimo deci, kako ih ohrabrujemo, da li ih ohrabrujemo, jer verujte, ne raste isto dete koje je voljeno i ohrabreno i dete koje ima nešto drugačije detinjstvo, da ne kažemo nedovoljno srećno. A knjige su, čini mi se, mesto koje će vas najbolje ohrabriti ako baš nemamo uzor oko nas pravi.
pričat ćemo još o vašim knjigama, ali moram sada da vas pitam šta je, koje je ono tradicionalno jelo koje vi najviše volite da jedete? I volim da jedem i da spremam, ali najviše volim da spremam, pošto sedim po ceo dan, kucam i pišem pa sebi, ne mogu čak više ni da dozvolim poslednjih godina toliko da se opustim, ali strašno, godine. Znate, kad dođu godine, 43 su na pragu, nije to mala brojka. Ja onda tako volim i mirisna jela da spremim i uslužim druge, pa naravno, tradicionalna naša lokalna kuhinja, suva punjena paprika i nezaobilazna sarmica u vinovom listu, to je nešto što bakin, prabakin recept nema nikakvu konkurenciju. I naravno, tu su i neki inovativni recepti koje volim uvek da unesem i obogatim trpezu. Hvala mnogo na ovom gostovanju. Hvala vam.